Dobrodošli i bolje vas našli, da se ne ljubimo sada, korona traje, zarazne bolesti i ostalo. Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli još jedan podcast, moje ime je Luka Fundug, a pre nego što uđem u sam podcast, htio bih prvo se zahvalim našem sponzoru, a to je Almost Original. Hvala za odličan merch, što kaže mladež, znači gori, šušti, ne znam šta već sad je popularno. To. Grafa nije završio sajt, tako da nemamo fancy kod kao ovi influenceri za popuste i to, ali ako odete na Instagram na Almost Original Srbija i u poruci napišete Luka Almost Fotograf, dobit ćete 20% popusta na sav merch. Vratimo se sada na plan i program. Osim ako niste živjeli proteklih 30 godina pod kamenom, fotografije mog današnjeg gosta ste sigurno vidjeli na billboardu u vašem kraju, naslovnoj stranici vašeg magazina ili časopisa ili eventualno nekom fashion editorijalu. On je jedan od onih ljudi čiji sam rad uzimo ja za svoju motivaciju i svoj napredak. Moj današnji gost je fotograf Miša Obradović. Pa Miša, dobrodošao ti nama u ovaj moj dragi i neredovni podcast. Bolje vas našao. Kako si? Evo, nije loše. Nije loše. Gledao sam sinoć kako si prošao na reviji i vidim da se snalaziš ispred i iza kamere podjednako dobro. Stara ljubav zaborava ne. Jednog dana, ako ne daj Bože, rešiš da se ne baviš fotografijom, imaš sigurno budućnost. Gledam, slušam sinoć reakcije publike, samo sam čekao, počnu brusevi gaćice da uleču. Evo ga, to Mišo, tu sam, tvoja sam. Odlično je ispalo. Ono o čemu sam hteo danas da pričamo, jel te, logične fotografije, pošto time se baviš. Tako da smo hteo da vidimo, da mi ispričaš kako si počeo se baviš fotografijom, kako si ušao u to i kako si završio kao jedan od najboljih portretnih fashion fotografa kod nas. Za proteklih, koliko, 30 godina? Pa skoro 30 dana. Pa dakle, ja sam kao verovatno i većina klinaca krenuo se bavim fotografijom u najranijem detinjstvu. Mislim, kao i većina klinaca. Kao i većina fotografa, to ja tako zamišljam da svi fotografi od malena to nešto krenu da rade. Znaš koje si godine počeo možda? Koje godine? Da, otprilike. Pa otprilike, na primjer, mislim, dakle, ponešen nekim starim fotografijama, albumima koje sam imao kod kuće, sam zavolao fotografiju kao takvu i onda sam kod bake našao neki njen stari fotoaparat. Pa ne znam, možda sam bio neki 5. razred ili 4., 5., tako nešto, znači 84., 85. Preko što me rođen. Da, kao većina ljudi na svetu je sad rođena posle tog vremena. I tako sam krenuo tada sam se upoznao sa fotoaparatom, to je bio neki stari srednji format i slikao sam uglavnom tako po ulici, po komšiluku, po kući, prirodno svetlo, slikao sam u kućane i tako dalje, životinje, ove moje kućne, ne domaće životinje. Da bi se bilo bi čudno mačke i papagaje, da. I uvek sam imao aparat sa sobom, vrlo često sam ga nosio i to mi je bio tako kao neki, da kažemo, hobi. I onda sam kasnije malo, kad sam već se, kako bi to rekli, zamomčio, onda sam slikao svoje devojke, te neke, tako, to bi sve nešto kao bilo zanimljivo. I u jednom trenutku sam se, sticajem okolnosti, sam stigao do modnog studija Klik. I tu sam upoznao razne manekinke i manekene, tu sam upoznao i svoju sadašnju ženu i tako sam počeo slikam kao manekinke. To mi je bilo jako, jako zanimljivo i bio je dobar način da nekako uđeš u taj biznis. I onda sam opet sticajem okolnosti, pošto sam da bio maneken, radio sa Dejanom Milićevićem, i pokazao sam mu svoje radove i njemu se to dopalo, onda smo krenuli zajedno kada sam bio njegov asistent i od njega sam naučio one prve osnove, da kažemo, studijske fotografije, kako svetlo i tako dalje. I ništa, onda sam uporedo sa svojim studijama na pravnom fakultetu, sam počeo ozbiljnije da se bavim fotografijom u tom krugu fashion ljudi. I nekako se ispostavilo da nije loše to što radim i da se ljudima dopalo i polako neke grupne izložbe na početku, polako i neki prvi klijenti i eto, tako je nekako krenulo. I ti svi ljudi su manje više do dana današnjeg nekako, ovi koji su ostali
u Srbiji su nekako i dalje moji prijatelji i dalje moji saradnici. To sam dobro kažem, i dan danas radiš sa njima posle ko zna koliko godina. Posle, da, tako, 30. Da, svi su oni dalje aktualni ovde. Pa da. Mi smo se nekako, sad malo i da se hvalim, ta ekipa je nekako stvarno opstala i mislim da su to ljudi koji se na najbolji i najpravilniji način i dan danas bave modom bez obzira na celu situaciju. Da, Neša klike na sve strane. Pribećujem da, iako ne živimo ovde, i dalje ga viđam online, po televizijama. Vidio sam skoro najavljivao baš taj Fashion Week na kom si ti bio, to je bilo prošle nedelje, mislim da sam gledao tako nešto. Znači, porodično, fotografija, slučajno, pravo i onda u fotografiju. Da, i onda u fotografiju. Ja sam studirao, upisao sam 3. godinu i dao par ispita. I onda sam, pošto kažem, nekako moja karijera je dosta brzo krenula i uopšte ta ljubav, pre svega, prema tom poslu. I onda sam, s obzirom da sam hteo da se bavim diplomatijom, a to su bile te 90. početak sloba i taj strašni sistem i cela situacija koja nas je zadesila. Shvatio sam da to nije mesto, mislim, za mene u takvoj nekoj diplomatiji, tad se još nije naziralo da će se nešto promeniti, mada evo, 20 godina kasnije i sad ne bih bio diplomata, baš s velikim zadovoljstvom, ali dobro. I onda sam samo odlučio da uz podršku pre svega mog oca koji je bio za to da se ja bavim nečim što volim, odustao sam od fakulteta i otišao da studiram fotografiju u Pariz. Ali tebe pravo uopšte zanimalo kad si upisao ili si to upisao više zbog porodične tradicije? Ne, zanimalo me, ja sam zaista to studirao s velikim zadovoljstvom i da kažem, nisam studirao tek onako, nego razumeo sam materiju i voleo sam tu materiju i to mi je stvarno bilo i dan danas mi je to drastična kat. Zanimljivo. Pa jeste kat, ali zaista u tim nekim okolnostima društvenim u kojima smo živeli, mislim, ja sam, možda bi se moglo reći pomalo i lenj, tako da je meni, recimo, budem negde u nekoj ambasadi, nešto sedim tamo i da ne radim, tako reći, ništa, ne umanjujem sada poslove po ambasadama, ali mislim, jedan birokratski posao je mnogo ležerniji, čini mi se, pogotovo ako ga voliš i ako razumeš i ako tu stvarno nešto radiš, dok je ovaj posao mnogo zahtevniji. I mnogo više cimanja ima, tako da, ali je lepši, mislim, zato što je negde ipak ta oblast umetnosti i ono baš što se ja trudim da se bavim fotografijom iz te neke vizure, bez obzira na sve ove komercijalne i običnije poslove koje radim, ja se uvijek radim da to negde bude umetnički posao, to ipak je zahtevniji, ipak zahteva jednu drugu vrstu energije. I nije mi žao što sam... I pripremu, kreativnost, i pritom većinu toga vratno ne možeš sam da uradiš, tako da kad ideš na set sigurno imaš ekipu sa kojom radiš, da bi sve to stiglo samo, jer kad bi radio sam, vrlo bi izginuo. Nemoguće, neke ozbiljnije editorijale, ozbiljnije neke projekte, ne možeš sam da uradiš. Mislim, portreti su 1 na 1 uglavnom i to je okej kad je ono nešto, da kažemo, baš portretna fotografija u pitanju, ali kad je u pitanju fashion, tu zaista treba velika ekipa. Naravno, pripreme i oni planovi, moodboard i tako da. Moodboard, neki skečevi, kroki i tako dalje. Da sve pripremiš kad dođeš na set da imaš gotovo i da kreneš da radiš. Kad si otišao u Pariz da studiraš? Otišao sam 96. Da, 96. ja mislim, ili tako sad malo si me zbunio s ovim godinama, ali tako nešto, 95. 6. I kako je bio osjećaj otići u Pariz posle Beograda da studiraš? Pa, ja sam se našao na jednom novom terenu, tako da kažem. Ja sam, znači, već u to vreme kao ovde bio neki poznati fotograf i imao sam svoj veliki portfolio i na prijemnom ispitu za tu školu bilo je potrebno priložiti neke radove. I imali smo u poslednjem krugu razgovor sa direktorom škole, kao neki, to je deo prijemnog, ali čisto da vide kakav si, kako razmišljaš i tako dalje, i da kažu nešto o tvojim radovima. I ja se sećam da je on pogledao moj book, za koji sam ja, znači, mislio da je ludilo mozga, pogledao moj book i rekao,
tad još nisam govorio francuski, pa na engleskom, rekao mi je "It's a very Czechoslovakian style." Kako to da shvatim? Za one koji ne znaju, u vreme Jugoslavije, mi smo bili ti kao od tog, bili smo nesvrstani, jel da, nismo bili u istočnom bloku, ali smo uvek, kao bili smo komunistička zemlja koja je bila najnaprednija od celog ovog istočnog bloka. Tako da kad nekom kažeš da je Rumun ili da je Čehoslovak, to je kao neki jadnik. Kasnije sam naravno shvatio da je on u stvari hteo da mi kaže da Čehoslovačka je naravno veliki centar filmske umetnosti, te u tom smislu i fotografije. Nije on želeo mene da uvredi, niti on imao to uopšte ni u glavi, ni u nameri, niti tako razmišljao, nego je hteo da kaže zapravo da nisam modern, da sam malo zastarao. I da, bez obzira na to što sam se ja uvredio, shvatio sam u stvari da sve ono što smo mi ovde radili, bez obzira koliko smo se trudili, mislim, ja za sebe pričam, koliko sam se trudio, da to baš i nije na tom nekom, da kažemo, svetskom nivou. I zaista sam mnogo naučio tamo. U toj školi, pre svega i kako se radi, tehnički manje više. Ja svakome ko želi da se bavi fotografijom, ne savetujem da studira fotografiju, zato što mislim da osnovne tehničke stvari, rukovanje aparatom i tako dalje, to se može da se nauči na, neću kažem kursu, ali neću ne kažem ni na master klasu, ali postoji neko određeno vreme da svako ko ima normalne mentalne sposobnosti može to da nauči. I to je ono što bi rekli zanat, mislim, to stvarno može da se nauči. Kao rukovanje mobilnim telefonom ili nekim aparatom. Ali ono što je jako važno i zašto isto treba vreme i zašto ti ne treba škola, to je da se sam nadograđuješ i da jednostavno imaš talenta. Jer ja mislim da uspevaju samo oni ljudi koji zaista imaju ne sad vanserijski, ali bar zrnce talenta. A i na kraju krajeva vanserijski fotografi su oni čija imena znamo na svetskom nivou i to je to. To je vrlo interesantno što si rekao za školu, za studiranje, pošto sam imao polemiku sa par druga baš oko toga da li treba ići na fakultet i učiti školu za fotografiju, jer moj neko, što sam ja bar primetio, da su tim školama najviše uči u istoriji fotografije i o tim, idu po delovima kako te uče. Zato sam te pitan, kako je tada škola funkcionisala u Parizu za fotografiju? Da, ne, mi smo u toj školi imali sve, uključujući, imali smo čak, znači to je kraj 90-ih, imali smo i, kako se zvao taj predmet, pa nešto kao što smo imali u školi ovde informatika, ali ono kao prvi neki koraci Photoshopa i tako dalje. Imali smo i dizajn. Imali smo dizajn magazina čak kao poseban predmet. Ozbiljno? Da, pa ne znam što postoje isto, ali to je opet vezano za fotografiju, postoje neka kao pravila kako fotografija treba da izgleda, gde treba da bude fokus, da neke uzlazne linije i tako dalje. Znači, učili smo i takve neke stvari, učili smo vrlo zapravo malo o istoriji fotografije. Mislim, jesmo, ali nije bio osnov, da kažem, kursa, ali smo zaista učili kako da, pored toga za ljude koji nisu znali, mada su svi, naravno, već s obzirom na prijemni znali kako koriste fotoaparat, ali smo učili, ajde da kažem, neke cake, ali smo se sve zasnivalo zapravo na praksi, u studiju, napolju, u reportaži, u različitim videima fotografije i jedan dobar segment je bila laboratorija, pošto je to vreme. Da, filma. Staro vreme. Pa smo učili kako se razvija film, pa kako se prave fotografije i tako dalje. Tako da škola je bila, mislim, mene da je neko pitao i tada, ja bi sve to stavio u jedan semestar možda. Možda 2, ali sigurno ga ne bi stavio u 5 semestara ili 6, koliko smo imali, 6 semestara koliko smo imali. Mislim da je to okej, za ljude praksa je okej i to je dobro, ali mislim da sve može da se nauči za jedno kraće vreme, a da se onda radi na... Jer svako od nas, evo čak i ja posle 30 godina, svakim danom, svakim slikanjem, nađem neku novu foru, pronađem nešto novo, nešto što mi se svidi sad s ovim novim aparatima.
uvek nekako pronađeš nešto što taj aparat može da ti da, što ti neki stariji nije dao. Zaista postoje različite mogućnosti. Da, fotografije su uči ceo život. Pa jeste, da. Mislim, bitno je izgraditi neki svoj stil. Ja mislim da ja od svog stila, ja sam probao tako nešto, vidim u nekom magazinu, neki kao nešto što je drugačije od mene i kao, ajde, kao, baš mi se to sviđa, kao ja probam to da uradim. Ja to uradim, ali to nekako nisam ja i nekako mi nije to, nešto mi ne izgleda to kao to što sam video. To si ti zamislio, da. I onda se nekako opet vratim na ono što ja volim i na moj neki lični pečat. Imati svoj stil je, kapiram, najbitnije od svega, u protivnom se uklopiš u more svih ostalih fotografa i budeš isti kao i svi ostali. A pogotovo što u to vreme kad se ti bavio time nije bilo toliko ljudi koji se time bave, tako da mogu si da izgradiš svoj, kako to kažem, neću kažem personalite, zvučim isfolirano, ali neki svoj stil sebe, da ljudi znaju ko si. Jeste. Mislim, interesantno u fotografiji je što, recimo, evo ja sam pre 5-6 godina, ja mislim, imao jednu izložbu samostalnu, koja se zvala Senke, i ja inače nisam neki fan, ne da nisam fan, nego ja jako malo svojih samostalnih izložbi imam i prosto zato što me mrzi, zato što ne znam, mislim, nisam u tom tripu kao sam moram da imam izložbu, ne znam, svaki 2 godine i to. Ali sam napravio tu izložbu pre 5 godina i to je bilo interesantno zato što je to, ljudi kao to znaju moj stil i znaju ono što ja radim i kao prepoznatljiv sam, ali sam uradio celu izložbu jednom tehnikom i uopšte vizualno je bilo potpuno drugačije od onoga što ja radim i to je mene užasno zabavljalo. Znači, to je bilo, imalo elemente mode, ali je bilo potpuno neke duge ekspozicije, nešto i tako. I to je recimo super, to je ono nešto što, to čak nije nešto što ja radim za sebe, kao nije to moj lični stil koji ja ne koristim u poslu pa se sad tripujem, nego sam se ja istripovao da mi treba malo otklona od svakodnevnog i onda sam malo istraživao, radio i tako i to je isto jedna jako dobra stvar i ja mislim da je vredna za svakog umetnika, za svakog fotografa, da se neki put iskoči iz svog standarda i da se proba nešto drugo. Eksperimentisati, da. I imao sam par prilika da radim baš to, nešto što nikad nisam radio i koliko mi se nekad i ne svidjelo i ne budelo, to naučiš nešto novo iz toga što možeš da implementiraš u nešto drugo što radiš, bar je, mislim, to moje iskustvo. Koliko traje taj, kako si rekao, 6 semestara? Da. 3,5 godine traje. Jesi bio jedini iz naših krajeva tamo? Jesam, da. Posle mene je u jednom trenutku da sam dao neki intervju ovde, nemam pojma, onda me zvala majka jednog dečka da me pita gde i onda je posle mene bio taj još jedan. Znači, posle toga nisi bio više jedini? Da, nisam bio više jedini. A odakle su bili ljudi, generalno? Većina je bila, to je ta klasa moja, je, ako se ne veram, imala 20 ljudi. Većina su naravno bili Francuzi iz cele Francuske i od stranaca je bio jedan Japanac, jedan Srbin, tada Jugosloven. Ovo zvuči kao vic da počinje. Da, kao vic. I bila su, mislim, 2 ili 3 Koreanca. I eto, to je otprilike bio neki sastav. I u ostalim godinama je bilo, na ostalim godinama su bili neki isto stranci koje nismo ni viđali. I posle škole nisi razmišljao da ostaneš tamo ili tako nešto? Steo si se vratiš? Ja sam ostao posle škole tamo za 7 godina. Jeste? Da, ostao sam ja tamo i radio sam i vratio sam se, u stvari u Srbiju sam se vratio sticajem okolnosti, a hteo sam svakako da odem iz Pariza za Barcelonu, zato što je tamo mnogo lakše nego u Parizu. I sad da ne pričam te sad zašto i kako i šta sam radio umeđu vremenu, te neke stvari, ali sam, eto, sticajem okolnosti sam otišao. Prvo sam otišao nešto na godinu dana zbog vojske i onda kad sam se vratio, shvatio sam da ceo taj trud od 6 godina posle škole, da nađeš klijente, da nađeš agente, da nađeš, da uspostaviš tu kao tu mrežu neku, da je to za godinu dana su te već zaboravili, da sad sve moram ponovo i onda sam rešio da odem u Barcelonu i sticajem okolnosti na kraju sam ostao u Srbiji. Pa lepo si ti obišao, boga mi, od Pariza, Barcelone. Pa dobro. Šta ti se više sviđa, Barcelona ili Pariz? To je stvarno teško pitanje.
Mislim, Pariz kao grad je verovatno najlepši grad na svetu. I toliko toga da se vidi i sve to. Međutim, kad živiš u tom gradu skoro 10 godina, onda te on malo pojede, malo te isisa i ja sam, moram priznati, malo i čak zamrzeo taj grad. Zamrzeo u smislu, u kontekstu velikog grada. Ja sam stvarno, i dan danas, nikad ne bih mogao da živim u Parizu, Njujorku, Londonu, jer je meni taj način života prosto too much. Mislim, to je ulazak u metro svaki dan, ideš na ljudi, dođeš kući, ustaneš u 7, dođeš kući u 7. Šablon. Šta god radio, dođeš kući u 7, jedeš, spavaš, to ne mogu. Posao kojim se mi bavimo vrlo kreativan i ne zahteva od 9 do 5, ali... Ne zahteva od 9 do 5, ali suštinski se život svodi na te mase ljudi na ulici, guraš se, prolaziš, zagađenje i ostalo. Rush hour kad uđeš, ono se... Rush hour, mislim, to je sve ono, to je način života koji meni dosta mi je. No, ti si izabrao si Srbiju, napravio si sebi karijeru. Dobro, ja sam tako, eto, izabrao, ja sad opet planiram da opet malo negde možda opet odem, da. Gde ćeš? Ne otkrivaš? Ne otkrivam. Dobro, čuvaj. Negde ću da odem, da malo ipak promenim, zato što u Srbiji profesionalno pre svega više nije naročito inspirativno, a i ovako za život, bez obzira na sve ove hvale koje mi čujemo u Srbiji, jednostavno ja sam očekivao više i mislim da neću možda definitivno se preselim da odem za uvek, ali ću provoditi neko vreme na nekom drugom mestu gde ću isto raditi. A ta promena je zdrava, da se pomeriš iz svoje sredine, da vidiš nešto drugo, naročito i za inspiraciju ako pričamo o fotografiji i o tome šta je važno za jednog fotografa, pogotovo nekog ko se bavi modom, stvarno je važna inspiracija. I važno je da budeš u trendu, ne samo u fotografiji, nego da razumeš i ako si modni fotograf, da razumeš modu, da vidiš šta je novo, da vidiš... Šta se dešava, da. Da osjetiš taj vibe. Moraš da budeš u tom svetu, apsolutno. Jeste. Pošto kad sediš ovde u Srbiji, zaista sve dolazi sa 3 godine zakašnjenja, bez obzira na web i na sve. Džabe što ti pratiš trendove kad te ne možeš da objasniš ostalima. Jeste, da. Da, ma jasno. Dolazimo do problema. Sve te razumem. Otići na drugo mesto čisto zbog inspiracije, upoznati druge ljude, da vidiš kako drugi razmišljaju, šta se dešava, dobit ćeš ti svoju neku ideju gde šta hoćeš da radiš. Isti sam fazon imao kad sam otišao iz Beograda za New York. Učiš tamo zgrade, staklo, sve sija. Odjednom bi sve da radim, znaš, slikam kola, ljude, šta god treba, sve može. I što je najgore, tamo gde god uperiš aparat, ne možeš da napraviš loš kadar. Baš ne možeš, znaš, nebitno da su ljudi iz zgrade ili šta god, uvijek je nešto tu zanimljivo. Slikao sam i fashion, slikao sam i sve i svašta po ulici, meni je to mnogo zanimljivo. I u Njujorku je interesantno što ti niko ne pravi problem zbog toga. Znaš, ti u Njujorku šta god da slikaš, niko te ne gleda kao da stanu sa kao wow. A u Beogradu kad praviš fotkanje na ulici, svi staju kao da je cirkus došao. Znaš, ti te gledaju, vade kamere, snimaju. Prošao sam kroz Knez Mihajlovu pre neki dan, neka 2 cigančića sviraju harmoniku, a ti garantuju da 40 ljudi stoji okolo, jer ih je devojka sa N1 intervjuisala. To sad svi snimaju kao da je neki događaj. Znaš, totalno čudno, a u Njujorku ti slikaš, niko ne obraća pažnju na tebe. Dođeš na Times Square da slikaš, ti si jedan od milion ljudi koji je tu u krugu. Ti ne postojiš, ti si jedan u masi tu. Tako da tamo možda napraviš bukvalno šta god ti pada na pamet i niko neće to osuđuje. I zato kažeš, otići na drugo mesto da vidiš kako tamo funkcioniše je fenomenalno. Kako si prešao sa filma na DSLR? Kako ti je bila ta promena? Naterali su me. Pa prešao sam, da, stvarno silom. Ja sam vjerojatno poslednji u Srbiji, ja mislim u Beogradu poslednji koji je prešao sa... Kao čekao si zadnji moment. Pa bukvalno, znači ono više kad stvarno je postalo besmisleno, onda sam prešao. Imao sam mali problem da se adaptiram. Koliko ti trebalo vremena? Pa trebalo mi je neko vreme da skapiram u stvari, pošto sad se više ni ne sećam jer to je bilo davno, ali zaista je princip, kako bih rekao, sa analognim aparatom posle toliko godina navikao sam da kad slikam, navikao sam šta me čeka kad razvijem film. Mislim, kakva će proizvod da bude? I kakva slika me očekuje. A ovde je odjednom, mislim, ja se sećam prve serije fotografije, ja sam gledao slike, užasni ovi aparati. I to je bilo malo pikselanda u to vreme isto. Užasni aparati, grozno sve izgleda, odvratno izgledaju, ispovrećeni svi na tim slikama, užas.
I baš mi je onda trebalo vremena da se naviknem, da shvatim Photoshop, šta tu sve može, kako, mislim... Ti prvi DSLR-i su bili baš... Ja sam shvatao Photoshop kao malu laboratoriju, mislim, a ne kao fabriku mangi, nego baš kao malo da uradiš, onda sam shvatio da tu u stvari možeš svašta, promeniš boju neba, kao mislim, to sad zvuči ovako glupo, ali... Da, zvuči ništa, pošto možeš na telefonu danas da uradiš. Pa da, ali tad je to bilo... U to vreme je to bio haos. Pogotovo što u laboratoriji možda senčiš i ono da... Pa to, da. Mislim, to sad sve naravno može i ovde, ali ovde ti daje mnogo više mogućnosti. Ja ne znam da li se, mislim, sećate se, vjerojatno, kad su krenuli te digitalne, onda su oni koristili sve moguće tools Photoshopa i zaista su bile neke grozne fotografije u optice, u pretiravanje. Sad se sve vraća na kao prirodno, sad vidim ne skidaju ništa, bubuljice. Ne, sad je ono kao blemiše, znaš, kao pokrivaju to da, pogotovo što u Americi sad imaju da ne smeš da reklamiraš proizvod, ako je fotka photoshopirana, mora da piše da je alterovana. Ako nije alterovana, onda možda budeš tužen. Mislim, što se slažem, naravno, jer preteruju sa reklamama, brate, napravi da izgledaju ko bebe, on ima 60 godina, kao nema pore, ma daj, molim te, znaš. To mi je vrlo zanimljivo što si rekao za photoshopiranje, jer gledam to svaki dan, preteruju sa time dan danas i ljudi koji se čak i time ne bave na telefonima upropaštavaju sami sebe. Pa to je tek, ali oni misle da su super. Da, naravno, to mi je najgore. Zato ima toliko modela, svako koga pitiš kao što se... Instagram model. Ja sam model. Sve su modeli. Najgore kad im pošalješ fotke i onda kažeš gotovo, ja, ovo je sjajno, i onda oni edituju posle tebe. To je strašno, da. I najgore što im kažeš nešto, pa ja sam samo popravi nešto, ne kapiraš ovaj gotov proizvod. Ja uvek kažem na Instagramu, kad gledaš Instagram, shvatiš odjednom kako su svima noge porasle u užasno. Da, niko nema stomak. Dugonogi, znaš, to je meni presmešno. Mislim, dobro, sad očigledno ljudi, mislim, živimo u takvom vremenu da to je, ne znam, postalo normalno i svi očigledno žele budu lepši i dugonogi i mršaviji. Problem je što, mislim, kod nas, opet na profi tržištima se to ne dešava. Šalju se zaista polaroidi i zaista ljudi se trude da izgledaju. Mislim, moraš da pokažeš ljudima za posao, ljude kako izgledaju, ali ovde se dešava da kao neka lepotica, kao prezgodna neka žena. I kao bukiraš je i ona ti dođe, ona nit struka, nit kuka, nit ništa, razumeš, tako da to je... Preteruju, stvarno, slažem se. Kad smo kod toga, ja hoću da upoznam editora Dare Bubamari. Taj čovek, ja njega moram da upoznam, te slike su fenomenalne, ja uživam da gledam njen profil. Kogod to ovako čudno kao fetiš neki zvuče mazohizam, ali ja pogledam njihove fotke kako su editovane i skapiram koliko sam ja u stvari odličan. I koliko neki ovi su još dobri u odnosu gde neki idu. Ja moram samo da priznam, kad je baš si pomenuo Daru Bubamaru, odnosno show business, ja se bojim da tu neke stvari, mislim, to opet treba biti umeren, ali neke stvari prosto moraju da se rade u Photoshopu. Zašto to kažem? Zato što svi se naravno ugledaju na, pre svega, američke i engleske i ove top showbiz... Kardashiane i ostalo. Pa ne samo Kardashian, na Jennifer Lopez, na ne znam. Složit ćeš se sa mnom, mislim, to prosto ljudi nisu svesni. Sve te žene su i u svojim spotovima, pošto ja sam isto nedavno, pre par godina, saznao da sve to što se radi na Instagramu, u ovim filterima, to izduživanje, smanjivanje i to, smanjiš nos i to sve može već dugo godina i u videu da se uradi. Da. Samo se je postalo još lakše sada. Sve te žene su kao pandan Dari Bubamari je rupam Nicki Minaj. Za mene. Sad neko će reći kao Dara je bez veze, a Nicki Minaj je baš super. Meni je to isto. I Nicki Minaj isto ima malu butkicu, malo sve veliko, da li sme ovde da se kaže dupe. Sve nema cenzura. Zadnjica, to znaš, kao povećana, struk smanjen i niko više ne izgleda tako kao što izgleda. Mi živimo u jednom svetu laži i prevare na svim nivoima, a ponajviše na ovom vizualnom. Pogotovo što nema svako istu konstituciju tela kao taj neko na koga se
Nema to veze. Nekad pogledaš sliku, jednostavno gornji deo tela ne paše sa donjim. To je kad je loš editora, kad neko zna, onda napravi da to izgleda... Ali to je skupo i zašto bi ona platila kada ona može to sama da uradi? Ja što ti kažeš za te aplikacije, ja sam bio šokiran, moja devojka, ja nisam znao da to postoji uopšte, da ti možeš da Liquify radiš na telefonu. To je meni novo od pre, ne znam, 3-4 meseca, ja to nisam znao uopšte. Mislim, bavi se time, nisam znao. I meni devojka pokazala stvarno šta može, ja zapanjen. Ja nisam stvarno znao da se to dešava. Da, ja sam zapanjen da to može i u videu, isto na telefonu. Ludilo. Ti si rekao da edituješ sve svoje fotke, tako? Nažalost. Jesi pokušao ikad da nađeš? Si dao nekad nekom da radi tvoje fotke? Dao sam nešto, kao kad imam nešto nebitno, pa kao da probam i tako sam par ljudi probao, uglavnom neki iz Indije. Mislim, ja stalno dobijam te poruke. Da, spamaju sam. Javite se, i tako sam probao 2 puta i to je okej, ali to nije to i u idealnom svetu bi ja imao nekog svog ko je na snimanju ili on ne mora da bude, ali bilo bi idealno da je na snimanju i da potpuno poznaje moj senzibilitet i da ja u 2 reči kažem šta hoću i da na kraju to sve nešto popravim. To bi bilo super, ali u Srbiji za to para nema, niko nikad ne predviđa. Ne uklopi se u budžet. Pa ne predviđa niko tu stavku, to prosto ide kao fotograf, daje kao to je tako. To se računa da ti si sliku, ti ćeš i da edituješ. Da, ma jasno, da. Kad im daješ invoice, ti vjerojatno daš jednu cifru za sve ukupno, njih ne zanima breakdown, šta, gde, koliko košta, pretpostavljam, da, jer svi veliki fotografi svetski imaju ceo tim koji vode sa sobom. 2 asistenta, 1 editor, 1 koji radi samo prebacivanje sa aparata na kom, da se vide slike. Gledao sam Karl Tailover baš video na YouTube-u kad je slikao, ne znam, neke satove. On ima 4 ljudi u studiju sa njim dok slika satove. To nije kao sad nešto da treba vremenski izvrdi kao na brzinu, znaš, pa kao mora. Ne, on i dalje, znaš, ovaj pomera pesak, ovaj namešta vodu, ovaj namešta zilber, sve to funkcioniše nekako simultano bez da on objašnjava šta hoće, jer ti ljudi rade sa njim verovatno gomilu vremena i tačno znaju šta on hoće i tu nema gubljenja vremena. Kapiram da bi tebi bilo lakše da imaš ekipu. Naravno da bi bilo lakše, mislim, evo ti, ne znam koliko si obilazio, pošto mi smo u toj školi imali i praksu, što je jako značajno bilo i radili smo u studijima gde su dolazili svi svetski fotografi. Mislim, ja sam radio, recimo, asistirao sam Jurgenu Telleru, recimo, na snimanju sa Vincent Cazelom za muški Vogue, na primjer. Pa sam tako gomilu nekih fotografa jako poznatih zvučnih imena video kako rade. I video mala snimanja, recimo Jurgen Teller je slikao sa onim, kako se kažu na srpskom, i aparati što se bacaju u đubre. Disposable? Disposable, to nije na srpskom. Ja sam te kažem žetab na francuskom, ali dobro, ovi jednokratni. Dušane, kako se kaže, za jednokratnu upotrebu? Jednokratni aparati, slikao je s tim i slikao je sa 2, mislim da to opet pričamo o vremenu pre digitalnog, i sa 2 kompakt aparata. I on ima jednog čoveka koji ide iza njega i kako on šljoca dosta brzo, nije se štedilo na filmu, kao ovde u to vreme. On njemu samo da aparat, mu da drugi i to je to. Ali sam bio i na snimanjima gde zaista ima 1.000.001 čovek koji tu nešto radi. Ja sam za nešto između. Mislim, ne treba da imaš ni baš 20 ljudi, to je već malo too much. Ali zavisi od snimanja. Ono što hoću da kažem da ljudi ovde uopšte ne kapiraju, ni klijenti ne kapiraju da, ne znam da li si se ti susretao sa tim kao neki klijenti kažu, daj, kao šta bre, kao, to samo škljocneš i kao... Naravno, šta je to tebi, bre, 2 klika i ti si gotov. Šta je to tebi, ajde, to je laće, to ćemo za 5 minuta. naravno. Tako da, zaista su snimanja zahtevna i da bi ti dobio ono što... Zato mene nervira kad ovde meni neko donese to sliku iz Voga i kaže, pa ovo ćemo da uradimo. Nećemo to da uradimo nikada, sigurno. Prvo, nemate te stvari, a drugo, nemate sve ostalo da ne objašnjavam. Tako da postoji zašto je to. Zašto je on za satove imao 5 ljudi oko. Zašto koristi Elikron i svaka glava košta 10.000. Apsolutno. Ma jasno. Imao sam te momente kad su mi pokazivali slike. Mi bi da napravimo nešto ovako i sad naravno ti zoomiraš u zenicu i vidiš da je to Elikron i da to je veliki onaj parabolik i to košta Boga oca. I kako ja sad njima da objasnim da ja ne mogu da reprodukujem tu sliku sa svetlom koje šta god da ja imam.
to je jako teško Photoshop objasniti. ne može to da postigne. Toliko daleko ne. Mogu te da te smanjim, povećam, da te obojim, ali ne mogu da te farbam sa svetlom, ne ide. Jeste, slažem se. I u Americi ti je slično to, zato što imaš budžet. Ako se ti uklopiš u budžet, da uklopiš. Ako ne uklopiš, ili ti odvojaš od svojih para da bi sebi udovoljio. To sam video par puta na setovima, su to ljudi radili, to mi nikad nije bilo jasno. Da od svog budžeta, od svojih para odvajaju za neku opremu. Ne, koliko para, toliko muzike. Ja razumem ako hoćeš da napraviš sebi za portfolio, da imaš, što je druga stvar. Ali da bi imao na nekom setu, čisto da bi imao, mislim da nema potrebe. Pogotovo što u Americi svi rentaju opremu. Ti kad dođeš u studio, ti možda izabereš kameru sa police koju hoćeš i kažeš ova 2 objektiva. Radio sam u Kano studiju na West Side-u Manhattana i bukvalno je to. To su police sa svim kamerama, hoćeš 1DX, hoćeš novog Nikona, hoćeš Hasselblada, hoćeš MIDI format, sve ti je tu. I on ti samo da na kraju kad ti završi, on ti izbaci invoice, ovo te je koštalo toliko i toliko po stavkama, ti samo predaš produkciji, produkcija pokrije i ti si slobodan. Fotograf uđe sa rukama u džepovima i izađe sa rukama u džepovima. Ne mora čak ni karticu da nosi. Kartica se prebaci online, on dobije link, se odeš kući i iskopiraš. Si poređenju sa tim, sa ono što si ti radio pre 30 godina, kao cijel taj proces je smanjen, neopevan, jer ti ne moraš da čekaš razvijanje filma, sve je mnogo brže. Neuporedivo. Pogotovo što oni imaju tipa 6-7 studija na jednom spratu. Znači, ako ti je ovaj mali studij, ima veći. Ćeš još veći, ima još veći. Znači da spojimo 3 studija, nikakav problem nije. Gledao sam ona kad je Annie Leibovitz imala onaj čuveni cover sa George Clooneyem, ona kad su na Reti snikali. Si vidio to? To je bilo pre, mislim, nekih 7-8 godina, tako nešto. Znači ti koliko ljudi na setu? Ti gledaš one behind the scenes, ja ne mogu da prebrojim sve ljudi u kadru. Znaš, samo na bini ti koji poziraju ih ima nek 10-ak. Aha, to je ona grupna. Da, i kao George Clooney stoji gore sad pogledaš, to su 2 ogromna ventilatora, koji su prečnika 5 metara, da bi napravio vetar, da bi svi oni imali isti efekt. Isti vetar, da. Kako ti nekom da kaže da samo rentiranje tog ventilatora košta par hiljada dnevno? Ovdje misliš da doneseš fen ili sa 2 fena za kosu, da ćeš 5 ljudi. I kao duva. Mislim, možeš da uradiš ti posao s time, nije to pitanje, ali će trebati mnogo više vremena, mnogo više truda da bi dobio nešto što kažeš, ovo je to. Zato ja uvek se zezam i kažem, lupam to, kao Bog, ja kažem da, Bog za siromašno. Da, Bog za sirotinu. Da napravimo, to nije uopšte problem, da izgleda kao okej. A kakva je scena danas vezano za fashion, portrete i to? Slikaš magazine i dalje? Ne, magazini su ovde, to je ta tužna priča koju ja često pričam, ali fashion je ovde otišao negde potpuno na neko poslednje mesto i sve je, da kažem, propalo, u tom smislu sam ja dosta očajan. Magazini su se većinom ugasili, ostalo je 2-3 magazina. Generalno se modom u Srbiji bave neki ljudi koji zapravo nemaju veze, neki... Nisu u tom svetu, da. Pa, mislim, oni jesu u tom svetu, ali... Ali zbog para, ne zbog kreativnosti? Pa, zbog neke ljubavi, mislim, i nekih veza su u tom poslu, ali nisu zbog svog talenta, razumevanja mode, nekog drajva ili, mislim, talenta za modu, nego su tu tako sticam nekih okolnosti. Te u tom smislu ovde fashion je nekako zaista na poslednja rupa svirali i ja sve manje i manje zapravo imam nekih fashion snimanja, mislim, editorijal, ja se ne sećam kad sam radio neki pravi fashion editorijal sa izmišljenom, zamišljenom pričom, sa nekim konceptom i tako dalje. Obično se radi tako nešto. Šta najviše radiš sada? Ja se uglavnom sad bavim pre svega advertisingom, znači komercijalnom fotografijom, sa agencijama uglavnom sarađujem. A ovako radim dosta korporativnih portreta i tako dalje, ali u poslednje vreme najviše radim i najviše me raduje rad sa glumcima, radim dosta za neke predstave, za filmove, za serije, njihove, da kažem, kampanje i kad imam sreću da me zovu, a da mi da nema posrednika, da nema art direktora agencije, neko ko je već sve to uradio, nego ako da i mene pitaju šta ja mislim. Za tvoje mišljenje, da. Za moje mišljenje i za moje želje i to najviše uživam da radim tako neke stvari. Što možda budeš kreativan koliko god ti hoćeš, jer nema ko ti kaže, a da uradimo ipak ovako. Pa da, kad se vežeš za neku ideju, pogotovo kad se vežeš, pošto eto, kao što smo pričali, ja editujem sam, pa sam radio
isto za neku seriju, pa su mi tražili neku tešku peglu, kao to je bila fora u stvari u celom dizajnu. Pa onda, okej, ti to uradiš, ali nisi baš srećan, jer taj rezultat baš nije ono što bi, kako bi ti. A ovako kad mogu sve kako ja, to me uvek najviše raduje. To sam baš da te pitam, koliko ti teško pada da edituješ na način koji ne želiš? Pa to se retko dešava. Retko? Retko se dešava, nemam ja te, mislim, mene, to je sve stvar, kako bih rekao, neko kaže too much, kao too much, neko kaže premalo, neko kaže, to je sve stvar, mislim, meni je najbitnije da, bez obzira na editing, na sve, da su na kraju ljudi zadovoljni tom nekom opštom slikom i ne samo klijenti, mislim, klijenti su najvažniji i ti ljudi na slikama, nego onako opšte, ja retko kad, čak neke slike koje uradim, pa kažem, bože, koliko su, onako, bez veze su mi slike, vidim potpuno suprotne reakcije, svi su zadovoljni, srećni. Imao sam x puta to. X puta. Da dođem kući i onda gledam slike i ja nisam preterano zadovoljan sa svime što sam uradio. Ima tu nekih par komada koji su mi okej i onda mi je ono najgore kad ti izabereš recimo 10 najboljih slika i pošalješ im, a oni ti vrate 10 koje ti uopšte nisi izabrao. Kao nama se ove više sviđaju. I onda kao, okej. Znači, nije do mene, jer ipak slikanje je za njih, oni biraju fotke. Ja sebi odvojim ono što se meni sviđa da ja mogu da okačim na svoje platforme, a oni uzimaju sebi šta njima treba. Evo, samo ono što je isto, kad si sad to pomenuo, ono što sam ja, eto, opet kao, ako će neko da gleda ovaj podcast i da sluša šta ja pričam, i ako nekom treba da dam neki savet, to naravno ne kreće, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ja sam, zahvaljujući svojim godinama i reputaciji i koliko dugo radim, ali to je od uvek zapravo bilo tako i ja sam odaberem slike. Znači ja retko kojim klijentima dajem mogućnost da oni biraju slike. Ne zato što ja mislim da sam ja najpametniji, pa ne, nego zato što ljudi sebe generalno, mislim, ne vide na način koji je najbolji za njih, odnosno kako oni mogu najbolje da izgledaju. I ja uvek kažem, ja ću vama obraditi vaših toliko i toliko fotografija koje treba vam da dam, a ako se vama ne dopadne, nije problem, posle ću vam da vi izaberete nešto, nije meni teško da ja sad kao uradim ponovo. Kao nemoj, kao što, kao pa ostaje ako nam se ništa ne dopadne, ima sve ponovo. Nikad se, mislim, desilo se možda nekad da mi je neko jednu vratio, ne sećam se u stvari, sad ja to hoću da budem skroman, ali ne, skoro se nikad nije desilo da su vratili da kažu to ništa ne valja, baš sam ružan i nisi dobro odabrao. Tako da, mislim da bez obzira što je klijent uvek u pravu, mislim da je fotograf ipak tu, jer ja sam ipak slikao i ja sam tražio ugao i to. Tvoje ime će biti na tome. Ne volimo ovaj profil, ne volimo ovo. Pusti ti to, da pusti ti mene. Pusti mene da ja izaberem šta ti je. Da. I ja uvek dam ako se dogovorimo, mislim, to je možda to i nije dobra taktika i dobra stvar. Ja uvek dam, ako se dogovorimo, ne znam, 10 slika, ja uvek dam 12 ili 13, uvek dam malo više. Zato što se trudim da tokom snimanja, znaš to, kad kaže hoću ovaj profil, ja ga slikam iz tog profila, iako mislim da je ovaj, ali onda ne mogu baš da mu ne dam to što je on hteo. To što je on hteo, da mu dam malo i to, malo i ovo i na kraju uvek ispadne da sam ja bio u pravu. Ne, u pravu si, ja nikad ne dajem previše fotke, ja im dam par komada više, čisto da oni mogu da izaberu, jer ako im dam mnogo, neće moći da odluči. I to će da traje, znači idemo back and forth, naši e-mailovi, pa ja bi ovo, pa ja bi ono, pa da promenimo ovo i to traje do veka. To što ti kažeš, daš im slike, izabereš ti koje hoćeš i to je to. Ako, znaš, ne daj Bože nešto, onda ćemo. Pogotovo te za color korekcije i to oni, znaš, imaju neke boje koje hoće, pa ne sviđa mi se koža, to. Mislim, sve su to male stvari koje se poprave, nije to ništa naporno. Ali mislim da stvarno treba da edituješ svoje fotke da bi znao kako da fotkaš. Mislim da je to 100%. Jer ako počinješ fotografiju i ne edituješ svoje fotke, mislim da nikad nećeš naučiti da grešiš. Apsolutno. Odradio sam x fotkanje da sam došao kući, vidim da sam promašio fokus i da sam iako imaš ekran, ipak se desi da u brzini ti ne vidiš da nekad... Ne, i ako znaš unapred, mislim, ako si došao da slikaš sa nekom idejom i slikaš, znači namestiš parametre na svom aparatu, možeš da ih u glavi presetuješ, ne u glavi, nego da ih presetuješ tako na osnovu onog šta ćeš s njima u editu da radiš, kako ćeš da ih
da ih obradiš, mislim, da li, znaš, ono ćeš slikaš na visokoj asaži da bi i preeksponirati, da bi onda u Photoshopu, jer svako ima neke svoje cake u Photoshopu. Naravno, to se sve uči vremenom, Pa da. da, nađeš sam, mislim, ja kažem, ja sam malo lenja, nikad nisam vrlo retko kad imam nešto specifično, hoću da uradim na fotki, pa onda neki tutorial probam da nađem kako se to radi, ali generalno ja nisam nikad, mislim, da se razumemo, ja sam jako loš u editingu, znači ako treba nešto da se, ne znam, šta da se uradi, nešto što je verovatno svakom od mlađih od 35 godina užasno lako da uradi, ja sam rebus, ne znam što da radi. Ti si totalno kontra, da. Da, ja samo basic, tako da, ali hoću da kažem, kad obrađuješ sam, neki put i slučajno naiđeš na neku foru, pronađeš, neki put greškom. To mi se desilo par puta. Znaš, neka greška, recimo preeksponiraš, nešto zaboraviš da, ne znam, zatvoriš blendu, pa su kao preeksponirane slike i onda dođeš, ako baš je dobra fotka, pa kao daj da probam nešto da iščupam i dobiješ neki efekt koji je baš I zbog te greške naučiš nešto novo, ćeš raditi sledeći put, da, istina. I to čuvaš kao svoju foru. Da, x puta mi se desilo da okinem neku fotku koju nisam ni znao da sam okinuo u Rafalu ili tako nešto i dođeš kući kao, vidi, on je zanimljivo, znaš, a nisam planirao to da napravim. I to mi se desilo par puta na Manhattanu da sam slikao, pokupio sam neke flerove koje nisam ni video jer te odbijaju se od zgrada na sve strane i ti pogledaš fotku kao wow, ja ovo nisam vidio u ekranu kad sam pravio fotku. A što ti kažeš za taj edit, mislim da se danas ljudi koji se bave fotografijom više oslanjaju na edit nego na samu fotografiju. Nažalost, jer ti kad pogledaš njihove raw fotke i editovane fotke, to je nebo zemlja, znaš, nije to ista fotografija, niti su iste boje, niti ekspozicije. Eto, imam tu sreću, obično kao i klijenti kad gledaju, znaš, vidi ovo ko da je obrađeno, jeste obrađeno. Kako smo zakon toga, jel pokazuješ slike na aparatu? Ja, recimo, mislim, baš izbegavam da direktno bude povezan aparat sa monitorom i da slike izlaze, zato što, kao i biranje slika, znači, ne mogu da slušam te ljude koji imaju neke zamerke ili, kako bih rekao, nešto primete što je nebitno ili nevažno ili što može da se popravi ili tako dalje i tako dalje. Tako da izbegavam. Znači, trudim se da ne gledam i najviše volim one koji kažu da ne, kao ne treba mi. To je, mislim da je monitor važan za tebe, da bi znao neke stvari. Ja često, mislim, skoro nikad to ne projektujem, niti gledam, niti uvećavam slike i često se desi da se zeznem oko nekih stvari, da ne vidim neke stvari i tako dalje, ali dobro, to nije ništa što se ne može popraviti. Monitor je super kad se radi neki ozbiljan posao ili neki detaljan, pipav posao, beauty shots ili nešto tako, i kad imaš nekog art direktora i nekog iz agencije. Mora da supervizira sve to. Koji kao nešto supervizira, ali u principu izbega. Da, pogotovo što ti ekrani sad na mirrorlessima nisu baš ne znam koliko sjajni. Pošto sam ja na Sony, provalio sam da... Meni su super. Ja sam provalio, meni na Sony ne pokazuje mi na mom ekranu baš direktno ono što sam napravio, ali kad pogledam kroz viewfinder izgleda bolje. Tako da sam naučio gde mi je razlika u monitoru posle nekog vremena. Tako da nebitno koji aparat uzmeš, moraš da ga naučiš. Tačno gde, koje su mane, vrline. Ja tačno znam šta moj aparat može i šta ne može da uradi. Tako da znam zašto mogu da ga koristim. A s obzirom si prešao na mirrorless sada, šta si uzao? Canon R. I kakav ti osjećaj gledati kroz mali viewfinder sada? To jest u ekrančić. Meni je super. Ti ne nosiš naočare, tako? Nosim naočare. Nosiš naočare? Nosim naočare, da. Ali ništa mi to ne... Nije ti problem? Ne, nije mi problem. Ja svakako, ja ne mogu da slikam ovako da klikćem. Na monitor? Ne. To stvarno ne mogu, mislim, evo zašto je dobar, sad reklamiram. Možda sponzorišu jednog dana, ko zna. Ko je uvoznik za Canon u Srbiji? Da se obratimo direktno uvoznicima. R je super zato što, dakle, taj ekran, rotirajući i onda neke stvari kad, znaš, neuporedivo je lakše. Da, ili kad treba da se ne bi valjao po podu, samo okrenem i onda stiskam po ekranu, baš ako... Jeste, to je... Tako da je to dobra stvar, ali u principu zaista slikam normalno, prosto ja sam navikao da gledam i da
ne znam, nekako mi je lakše. Da, postalo je mnogo lakše, sveća se to sad, što kažeš slikanje sa poda, to je bio najveći problem, kao ćeš kao neki donji rakos da uvatiš, ne možda pogledaš ništa, pa se kriviš, pa ti sve naopako, pa ne znaš da ti je horizont ravan, uopšte okineš dve slike, pogledaš, pa slika stoji ovako. Mi stariji. Ovo je mnogo lakše sad kad imaš te rotirajuće ekrane, mislim, bar da ti pokaže koji ti je frame, da znaš šta hvataš, pa ti okreneš 2-3 slike i vidiš, aha, omašio si ekspoziciju, vratiš dole, okineš isto, jer ne mora se krivi, lomiš kičmu i ostalo, neuporedivo je lakše. A DSLR si zadržao, si prodao? Zadržao sam, ja sve svoje aparate kao hoću da prodam, da ne bi kao eto, da bi nešto kao vratio te pare, što sam, ali uvek mi stoji, jedno su više kao uspomena to. Skupljaju neku prašinu i ne znam šta rade tamo i niko ih vratno neće nikad koristiti. Jesi ih odložio na zid negde ili su u kutijama? U kutijama. U kutijama? Svi moji aparati su u kutijama. Ja imam kući jednu policu gde su mi sve poređani, od ruskih, nemačkih aparata, objektiva i tako dalje. Onda kad god uđe neko unutra kao, jao, šta je sve ovo, nemoj pojma šta je, samo izgleda, pošto je gomila stakla. Ja tu imam i od onih starih Zenita i od, ne znam, Jašice i Mamije, sve to stoji tu i ljudima se to izgleda zanimljivo jer misle da je to ne znam koliko šta vredno, u stvari te kamere ne vrede, ne znam koje pare, samo lepo izgledaju poziciju na ta stara vremena. U Americi su trenutno najpopularniji ti stari SSSR aparati, Zeniti, Jašice, to se kupuje kao blesavo sada. U Brooklynu je film nenormalno popularan, ne znam zašto, ali ti bukvalno prođeš kroz Bushwick ili bilo gde, to su aparati koji vise, sve su filmovi. Niko nema digitalni aparat. Meni je jako drago da je sad taj trend da svi se, mislim, dobro vidim da se svi vraćaju u tom filmu, to... Skup hobi, bre. Ne skup hobi, nego to baš ne mogu ni da razumem. Mislim, to je kao neka... Mislim da je to samo sad kao in, da ti kao koristiš film, ideš kao kupuješ nešto, mada ja ne razumem Ja. Pogotovo su to fotografije koje su... Znači, koje rade ljudi koji nemaju pojma o fotografiji, pa sa strane fotografske to su neke potpuno... neispravne fotografije. Mislim, rezultati su vrlo mediokritetski, ali je to sad nekako, svaka analogna fotografija je nekako dobila neki kao... Šarm i neki vintage, ne znam, neki moment kao malo arti, kao to je sve sad arti. Mislim da su hipsteri to malo izgurali, te filmove. I mislim, to nije loše, nego samo... To je kao sad nešto, kao neka... kategorija za sebe, to više nije ni fotografija, ne bi se mogu, mislim, to jeste, ali kao to je neka tvorevina za sebe, ja mislim, svi ti amateri koji sad koriste neke, izvukli su od baba i deda te aparate i, mislim, nije ni to loše, ali to je neka forma za sebe, eto, to ću da kažem. Ne, pogotovo sad, lajka je postala popularna u poslednje vreme i vidim da svi furaju film lajke. Ne znam zašto, mislim, okej, ja to vidim kao hobi, najiskrenije, ja to ne vidim ništa osim hobija, jer to je skupo, prvo film nije pristupačan uopšte više kao što je nekada bio, razvijanje filma košta, printovanje filma košta, sve to košta mnogo više, tako da ne vidim, ne mogu da opravdam sebi zašto bi se bavio time. I postoji još jedna stvar, ja, to sam isto primetio, ljudi, imao sam priliku da pričam s nekim ljudima koji se vrlo ozbiljno bave fotografijom i kao vrlo ozbiljno analognom fotografijom i kao, evo, kao da mi pokažu kao nešto šta rade i ako stvarno super izgleda i onda kao, to izgleda baš super, ono što sam bio u fazonu, svaka ti čast. I onda kao dođemo do toga kao, evo vidiš, to je kao analogno, to da, kako, aha, da. Kaže, evo vidiš, ovo je ista fotka, ali originalno. Kaže, ne razumem šta je, ovo nije kontakt kopija. Pa kao da, ali kao ja kad razvijem film, kao skeniraju film. Digitalno. Kao skeniraju ga, da, i onda on ubaci u Photoshop i kao, pa onda... To opet isto, vraćaš se na početak. Kao, čekaj, ne razumem, onda to baš i nije... analogna, nego je to slikao analogno u digitalno. U digitalno, znači nije, kako bih rekao, nije isto. U redu je da ti si skenirao, pa si odštampao sebi sliku, to je okej, ali ako si ti prošao kroz Photoshop da bi mogo da je štampaš. Da si tako nešto tamo, onda to više nije to. Mislim da je to malo... Kad pogledaš Bugija koji slika sa onim wet plate-om, sa ovolikom kamerom, kad se pokriva, namešta, znaš, to je proces, bre, da napraviš fotku. A ovde okine, mislim,
prođeš kroz bilo koji grad, sada turisti, svaki turista ima ili neki dobar DSLR ili mirrorless, tako da svi su sad fotografi jer su kamere pristupačne. Vrlo prosto i jednostavno. Zato je i Instagram prepun tih wannabe fotografa i čim kupe prvu kameru, menjaju profil u XYZ fotografije, znaš. I svi su veliki, sve mogu i sve znaju i nikakav problem nije tim pokažu, ma ja ću to da ti napravim, znaš. I onda te zovu 2 dana kasnije i kaže, ja, moramo sve iz početka, fotografije ispale stranje, možeš ti to da uradiš ponovo. Mogu, ali košta ovoliko. Ti daš svoju cenu, uvijek ti kažu to je mnogo, ali može manje. To kad mi kažu može manje, može. Nikakav problem. Znaš, napravit ćemo neki kompromis, ali to neće biti zašto ti hoćeš. Mislim, koliko para, toliko muzike. Nije samo u fotografiji, bukvalno u svemu je tako, za svaki posao. Pogotovo ako tebi oprema košta desetine hiljada eura i ti očekuje da radiš za 100 eura da slaviš neko slikanje, nema logike nikakve. Mislim, to je baš podcenjivanje. Pogotovo što ti imaš iskustva. Tvoje iskustvo košta, ne samo oprema. To što ti možeš da uradiš celo fotkanje za, ne znam, sat vremena, ne znači da je tebi aparat odličan, nego da ti imaš iskustva da ti možeš uz tih sat vremena da to spakuješ. To je teško objasniti nekim klijentima i tu se ja dan danas ganjam sa time. Pogotovo za venčanja kad ti pošalju kao mood board, kao ja hoću ovakve fotke. Ti sad pogledaš fotka je slikana u sunset, direktno sunce u aparat, flerovi, izgleda prelepo, a oni se venčavaju negde gde ne da nema zalaska, prosto venčavaju su 2 popodne u nekom gradu koji niti je lep, niti je zanimljiv. Kako ti očekuješ da napraviš bilo toga? I onda ti moraš njima da objasniš lagano da, znaš, ovo i uvek uradiš najbolje što možeš. Znaš, ja bar pokušavam da upakujem to što oni hoće, da liči bar na to što oni hoće. Ali neka bude teža nego što ja mislim. Neki klijenti budu naporniji jer traže, mislim, očekuju da izgledaju kao anđeo na kamerama. Ona zna kako da se slika selfie, ali kada ti okreneš, to nije to. Ova strana je bolja. Kako tebi ide poziranje za ljude kad smo već kod toga? Svako kapiram da ima neku svoju dobru stranu. Mislim, bar sam ja to skapirao. Svako kad stane pred kameru se okrene na neku stranu. Kako probiješ barijeru da im kažeš da probiju drugu stranu? Ili ih pustiš da ispoziraju pa onda promeniš? Pa da, ja ih nekako... Ono što je važno u procesu stvaranja jednog portreta i fotografisanju 1 na 1, pogotovo kad se rade neke stvari koje nisu fake, odnosno nije neki setup, nego slikaš nekog da bi njega baš slikao. Važan je taj odnos između tebe i subjekta. Sad, ja nisam od onih koji smatra da kao moram prvo da popričam s čovekom, da vidim kakav je, da osetim taj trenutak, iskru u oku i to. Ja ne mislim da je to tako, ali je potrebna dobra komunikacija, pre svega većina ljudi koji se profesionalno ne bave fotografisanjem, je li tako? Pa čak i neki koji se profesionalno bave nekim javnim poslom, kao što su i glumci i političari, ne znaju da se slikaju, imaju neugodnost pred aparatom, tako da je jako važno da ih prvo nekako... Probiti taj led. Pa da, onako da ih opustiš i tako dalje. I to što kažeš ima svoju stranu, neće se slika amfas nego iz profila i tako dalje, pustiš ih malo i onda ih nagovoriš i mislim da svako da je u tome i jeste caka kako biti dobar fotograf, da teraš svoje, odnosno ti imaš svoju viziju i to je to, znači okreneš ga, namestiš ga. Postoje neka, da kažem, pravila, pravila, svako ko ima oči i malo mozga može da shvati kad slika da sad, ne znam, neće kratkonogu osobu da slika, ne znam, od ozga, pa da još kraće noge budu, mislim, te uključene u tim stvarima, neke stvari. To su neka pravila koje ćeš da naučiš vremenom. Ne, vremenom naučiš, mislim, to ne pričam o tome, ali ono šta ti dobiješ iz nekoga, to je isto, važno je voditi ljude i u izrazu lica, znači moraš da ih nekako... A džabe telo pozira ako faca ne govori isto. Pa da, mislim, meni je uvek faca važnija, da i nešto iz njega izvučeš. Budi emociju, da. Pa to, da. Mislim, ja pa gledam bilo koju sliku u magazinu, ta fotka mora da izvuče neku emociju, ili ćeš da prebaciš na sledeću stranu, ili ćeš da zastaneš na 2 sekunde da pogledaš. Pogotovo ako se baviš fotografijom, ti uzmeš, gledaš tu fotku, prvo je gledaš kao fotku, kao okvirno, pa je onda breakdown, svetlo, ekspresija, da li se ovo uklapa u tu priču, da li su boje tu. Mislim, to je neka profesionalna deformacija, bar za nas, ja bar gledam za sebe. Pogotovo kad sedneš negde kod ili lekara, uvijek bude neki magazin tu, pa kao i prlista malo da ubijam vreme.
jer magazine generalno ne čitam, apsolutno, magazini su sada samo reklame, reklama, tekst, reklama, tekst. I to su bukvalno sve fotke i ja to volim da prelistam čisto da vidim šta velike kompanije rade, znaš, da li, kako Dior slika, kako Lancome slika i kad odeš u ove apoteke, ili, kako se zove, Sephora, recimo. Tu je milion slika raznoraznih i ti tačno možeš da vidiš kako jedna kompanija ima taj jedan fazon, druga kompanija ima totalno drugi fazon. Znaš, možda oni liče o nekim nijansama, ali opet tačno prepoznaš koja je kompanija koja. I meni je to strava. A ovde kod nas mislim da toga baš i nema, da nemaju taj jasan pravac u kom će smeru da ide. Pa dobro, mi nemamo ni tako velike firme, a i ovo što imamo, opet kažem, tu se vraćamo na to da su to sve neki ili isti ljudi rade pa se ništa ne razlikuje, ili rade ljudi koji zapravo nemaju pojma i kojima se to isto i potpuno je nevažno kako izgleda i pošto svi jedni druge kopiraju, onda prosto zato sve to tako manje više izgleda i isto liči i tako, bez veze. Gde crpiš inspiraciju za kreativnost? Ili imaš i dan danas negde nešto da te motiviše i da upadneš da ti treba nešto da te pokrene? Pa ja mislim da ja sve što ću reći može zvuči onako ljigavo, ali ja pre svega inspiraciju, ako pričamo o onome što ja najviše volim da radim, to su modni editori, znači nešto što je kreativno. Inspiraciju, zaista, ako sam sam taj koji ima priliku da da ideju, da osmisli nešto, uvek ili u nekim filmovima ili u nekim knjigama i nešto što sam video. Uglavnom vizualno me inspiriše, mada dosta me inspirišu i romani, da tako kažem. Određene epohe, određeni trendovi, naravno. Ja kao modni fotograf pre svega inspiraciju nalazim na izvoru, mislim, pošto sad živim u Srbiji, a ne živim u Parizu i Njujorku, pa da mogu da budem u toku i da uhvatim sam trend, onda to hvatam po ovim velikim magazinima, po online, pa da vidiš kao šta ljudi rade i tako dalje. Mene uvek inspirišu pre svega moje kolege kojima se divim, kolege, da, strani. Znači, meni je ono kao Mario Testino, iako ja potpuno imam i drugačiji stil i sve, ali on je meni... Njegove fotke su fenomenalne. Njegove fotke su fenomenalne, on je meni veoma inspirativan i uvek kad god vidim ili nešto staro ili nešto novo, to mi nekako podstakne u meni neku moju priču koja nije... Mislim, ja nikad u životu svojevoljno nisam kopirao nekog, mislim, niti sam... Meni je to besmisleno, ali zaista nalazim inspiraciju, eto, recimo kod Marija Testina, pa i kod raznih drugih, i kod onih koje manje, recimo neki put i ono Demaršelje, koji nije moj neki kao top 5, ali isto tako vidim nešto pa me inspiriše na nešto, da mi neku ideju, tako da... Da, meni je Testino fenomenalan iz razloga što ja nisam primetio da ima šablon. Znači, da on radi stalno te isto. Ti kad otvoriš njegov portfolio, raznorazne su tu fotke i sa malim blicem i sa velikim i svega tu ima. Ali taj duh njegov i taj lični pečat, to ne može promašiti. Što je fenomenalno. Pa da, pa to je ono što sam pričao na početku, to je taj lični pečat, odnosno stil koji bez obzira šta god radio, nekako se vidi. U tome jeste, mislim, fora da stigneš do toga da se vidi da si to ti, bez obzira da li si ga, kako si ga radio. Na Testinu ima odlične fotke, ali interesantno je da smo svi mi odrasli uz te neke fotografije iz 90-ih od supermodela koje su nam ostale u glavi. Ja ne znam ko je pravio te fotografije koje sam ja zapamtio, ali fotografija je urezana tu negde jer si je video nekad negde. Evo, ja moram samo da te prekinem i da ti kažem da je meni najveća inspiracija to, ne znam da li smo pominjali, ali da li smo danas pominjali. Ja sam počeo se bavim time pre interneta i tako dalje i jedini izvor inspiracije i da vidimo šta se dešava u svetu je kad ti neko donese hard copy, magazin neki, i to, i meni su moji donosili te Vogove, Elove i tako dalje. Se skupljao to, jesi? Jesam, da. Bacio sam, naravno, u jednom trenutku. A jesi? Pa bacio sam, to je, mislim, zauzimalo... Naravno, kutije i kutije. Jako puno mesta, da. Ali ja se sećam da je fotograf koji je najviše na mene, gde sam u stvari, ajde da kažem, prelomio da ću kao
da se bavim fashionom, a da prestanem da slikam to. Prirodu, drvo, kapiju i nešto što sam slikao ranije, je Max Vadukul. Mislim, ne znam koliko ljudi znaju, mislim, on je jako poznat fotograf i danas radi, samo ne previše, pratim ga na Instagramu, sam ga našao i kao nekako sam bio toliko nostalgičan da sam mu čak poslao poruku na koju nikad nije odgovorio. Verovatno je ni video. Verovatno je nije ni video, ali sam napisao kao vi, eto, kao zbog vas, jer zaista je bio neki editorial, mislim da je, ne znam da li francuski ili italijanski Vogue, sa Helenom Christensen u Rimu je slikan i sad kao cela priča, ona trči preko tamo tvrđava Sant'Angelo, pa na mostu, pa na... I to je meni bilo kao, wow, ludilo. To je kao neki film kao koji nije pokretan, nego statičan. Eto, to je, recimo, i od uvek, od tada ja nekako nalazim inspiraciju. U stvari, ja nalazim, znam, kad sam radio u Parizu, kad ti donesu Diora, Chanela, neke stvari, ti prosto, ja, mislim, ne pričam za sve, ali ja zaista dobijem inspiraciju da napravim nešto. Mene to inspiriše, ja sam prosto umetnički tip, ja to razumem, volim, mene to, uzbuđuje, nadahnjuje i onda ja, kad vidim dobre stvari, ja u stvari dobijem inspiraciju. Naravno, da. Mislim, to kad dođeš na set, onda valjda te ponese ta atmosfera. Pa da, ali treba da imaš, znaš, ne da imaš Zaru i Mango na snimanju, da imaš neke ipak stvari, jer Zaru i Mango viđem svaki dan na ulici kod žene u ormanu. Nešto malo drugačije. Koliko god bilo ekstravagantno, treba da izgleda upečatljivo. Valjda zato i te Versačeve slike iz 90 toliko odskaču zbog tog dizajna i tih boja i svega i uvek možda prepoznaš njihovu kampanju, valjda. Mislim, bar ja mogu da prepoznam. Pa možeš, da, pogotovo te odskače, baš odskače. Jer oni su mešali raznorazne modele, tamnopute i svetle i tu je bilo svega sače. Dobro, ali njihove najupečatljivije kampanje, ja mislim, Avedon radio, ako se sećate, sa Markusom Schenkenbergom, onim prezgodnim jednim manekenom i sa ovim top modelima, svi goli, a ne znam, kako se kaže, ćebe ili neki stoljnjak tu kao nešto leti i to je bilo, ili njih 4 kad su sve jedno, sve gole. Njegove fotke su nadrealne, čoveč. Gledaš Avedonov, onaj portfolio na sajtu. Avedon je apsolutno, i on mi je kao fenomenalna. A ona slika sa Audrey Hepburn sa slonom, to je bilo, ono beše to nije Audrey, ali to je on. Da, seća se te fotke. To je neki Vogue, Harper's Bazaar neki. Kakva fotka. Misli, ti imaš slona na setu. I zamisli, imaš analogni aparat, neki izvor svetla, glup, da ne kažem neku drugu nešto, ne znam s čim je to sliko, ali to u odnosu na ovo što sad imamo primitivno. A to je fotka stara 40 godina. Ta fotka je stara ne 40, nego to je iz 50 i neke. 50-ih? Pa ispred, znači to preko 50 godina ti ta fotka. Sjajno. I onda ja uvek kažem dajte nekom od ovih svih što se lože, dajte mu analogni, makar i crno-beli film, dajte i pa nek napravi. Znači nije sve uopšte u... Da, upravo si, to je crno-bela fotka isto, da. Da, tako da, mislim, postoje, zato kažem, talenat, vizija, stvarno moraš da imaš viziju. Budeš jedinstven, mora da budeš jedinstven. Mislim, realno mi nikad ne bi upamtili Avedona da nije uradio te ekstravagantne stvari koji jeste, jer... On je nesumnjivo bio svakako veliki i talentovan i, kako kažem, imao je oko, ali on je prosto imao... Jednom prilikom sam davno upoznao Rušku Bergman. Ruška Bergman je naša žena iz Takova, koja je umeđu vremenu bila i urednica i u italijanskom Vogu, muškom, stilista, oblačila Michael Jacksona i tako dalje. I radio sam par puta sa njom i ona, pošto tako malo ubacuje engleske reči, ona kaže I have a vision. Ja sam uvijek mi to bilo smešno. U stvari, to je ta razlika između vrhunskih u modi i nekih ljudi koji naprave neku razliku. Da ti stvarno imaš neku viziju, koliko god ona se činila glupa ili koja kao nema veze s mozgom, kao nekome sa strane. Mislim, moram priznati i meni nešto sam radio s njom i kao, mislim se ženo, a u stvari sve to ima zašto i uvek treba terati svoje imati. Mislim, konkretno ta slika sa slonom, znaš, ne znamo sad šta je Avedon, kako je to, da li je to možda slučajno, možda uopšte nije imao viziju, nego ne znam, došli su, oni su, mislim, to u nekom cirkusu slikali. Ali mislim da nije slučajno. Mislim da je imao neku viziju i foru. Mislim, najveće, najznačajnije, najupečatljivije fotografije modne su upravo te neke sa vizijom, odnosno s nekom forom.
Posle Avedona, ne znam ko je to radio na Place Concorde u Parizu, isto neki Vogue, neko je jahao, da li kamile, da li slonove, nešto. Znači, uvijek mora bude, moda je baš fake, mislim... Prodaješ lifestyle, ja mislim, sa tim brandom. Ne samo to, ti prodaješ neku iluziju, neki glamur, nešto što... Da ćeš ti biti isti taj ako nosiš to isto. A, otprilike. I onda ti možeš stvarno da zamisliš da, ne znam, Kit Ubica ovako stoji, a da na vrhu stoji, sad to može Photoshopa nekad nije mogla, a da tu sedi, Cindy Crawford, kao, wow, i to je onda fora. Tako da bi, bilo ko, i Slavica i Sopota misli da može da bude Klaudija Schiffer ako obuče Versace. Da, jasno. Mislim, to je to prodavanje iluzije i u tome jesu najbolji, zato jesu tu gde jesu, hvala Bogu, jer te kampanje su toliko jake da ostavljaju utisak na ljude. Mislim, vidiš ih i dan danas da nose stvari. Versačeve stvari iz 90-ih postaju, mislim, popularnije danas nego što su bile onda. Nego što su bile onda, da. Jer ti odeš u, recimo, onaj distrikt u downtownu Manhattanu, to su sve Versačeve, one fake torbe. Imaš ih milion boja, dizajnova i tu ljudi kupuju non stop. Znaju da je fake, ali njima taj Versace fazon je interesantan sada i to će da vrti do veka, ja mislim. Neće se promeniti. Nego, teo sam da te pitam što se tiče svetla za fotkanje. Preferiraš bliceve ili prirodno svetlo? Pa zavisi šta radim. Kad bi ti mogao da biraš za fotkanje? Pa, kao što već treći put kažem, ja sam dosta lenj. Nekog prirodno svetlo. Ne, šalim se. Pa ne, ja volim, stvarno zavisi. Ne mogu da kažem, ne mogu da se uopšte, ne mogu da odgovorim na to pitanje da budem iskren. Volim jedno i drugo, nemam šta da preferiram. Zavisi od... Ima fotografa koji preferiraju, zato te pitam. Ne, ima. Ja idem od ideje neke. Kao ako imam ideju da bude prirodno. Mislim, ja možda više volim prirodno. A kad radim u studiju, se trudim da u stvari za neke stvari mogu i da imitiram to. Da liči. Da liči, da. Da, opet zavisi od rasvete koju koristiš, hvala Bogu. A koji ti je omiljeni objekte za slikanje? Koju dužinu juriš najviše? Ja sam godinama bio onako jako dosadan i slikao sa 50-icom, naročito sa analognim aparatima, da. I zaista i dalje mislim da on ima jednu posebnu čar, da tako kažem, naročito kad je analogni aparat u pitanju. To bi sad, valjda, ne znam, to postoje isto, kako se to računa sad na ovim aparatima. Da crop, to, da. To kako sad, u stvari, to bi sad bila neka, valjda, 70-ica ili lupa. Da, ako si na kropu te puta 1.5, da... Tako nešto ima to, da, to sam preskočio. Pa da, ti si na full frame-u bio na... Zaboravio sam, ali dobro, znači 50-ica godinama, a sad ja najviše volim, ja kažem opet, ja nisam tako u tripu kao sad gledam reviews, pa kao ovaj objektiv vam je strava za ovo vam treba ovo, pa da sad imam 50 objektiva jer mi treba za ovo i za ono, brate, nemam te pare da kupim sve to, ko će da mi, ovde u Srbiji niko neće to da odem da rentam, da sad ja uzmem napravim spisak kao što si pričao u Njujorku, pa producent plati, boli ih uvo, niko to neće da radi. Nema budžet za to. Te u tom smislu ja, evo ja sad šta sad koristim, ne mogu da se setim, evo toliko sam zainteresovan za tehniku, ali koristim neki zoom i onda tu lepo imam sve, neki dobar zoom, ne jeftin, nego malo skuplji i tako rešavam sve svoje probleme i neki širokougaoni sa strane koji služi za kad mi nešto zatreba. Ne, pošto, znaš, svaki fotograf ima nešto svoje, što ti kažeš, lični pečat. Ja moram da kažem, ja stvarno tehnički, mislim, možda bi i napredovao kao fotograf, možda bi... Da si htio da naučiš. Konačno nešto, pa i dan danas da sad kao krenem stvarno se bavim time, pa da nešto baš kao... Ja stvarno mislim da možda sam ja suviše ležeran ili ne znam, ili neću da se trudim ili ne znam kako god možeš da objasniš to, ali ja stvarno mislim da je finalni proizvod ono što je najbitnije. Znači, to, ako imaš oko, ako imaš talent, ako imaš tu neku viziju, ako znaš šta radiš, onda ti je manje više... Nije bitno čime radiš. Da. Mislim, eto, Avedon sigurno nije imao ovaj izbor kao što mi imamo sada, niti je imao te tehničke mogućnosti, niti ništa od toga.
imao je nešto što je basic, pa je ipak pravio genijalno. I svi ti fotografi tamo, ne znam, posle Drugog svetskog rata pa nadalje, svi su imali tehniku koja je stvarno za današnje pojmove kameno doba. A fotografije su, mislim, ja bar mislim, bile mnogo, mnogo bolje i zanimljivije. Sad mi imamo drugi fazon, imamo puno i Photoshopa i sve, i to je sve okej, imaš vrhunske stvari, ne kažem ništa, ali mislim da je meni bilo bolje. Ali onda isto je bilo drugo vreme, onda si imao određeni broj fotki u filmu, ne možda isputaš 200 fotki da budeš obrisano... A eto, zamisli sad, evo, bez obzira na mas produkciju, da ti imaš ograničeno na 36 klika, pa mislim, prvo većina bi odustala. I rekli, vrete, ne može, a da nema Photoshopa, pa to tek bi odustali svi. Pogotovo danas imaš i tracking koji se fokusira na oko i ne možeš da promosiš fokus i da hoćeš. A oni u to vreme... To je meni super, pošto ja ne vidim dobro, tako da... Staviš mu fokus na facu i pustiš ga da prati. Fenomenalna stvar. To jeste jedna od najboljih stvari koje na ovim mirrorlessima, što ne moraš da razmišljaš uopšte. Za video meni, zbog toga sam i prešao na Sony, generalno sa Canona, ja sam bio na 5D godinama, bukvalno godinama, i kad sam prvi put probao neki mali Sony, skapirao sam da on meni radi stvari koje ovaj ne može. Da. I sad kad sam ja prešao sa 5D na malog, onaj A6.500 koji je ovolitski aparat, ljudi su se smejali meni, upozno što će ti to biti koji igračka, znaš. Ja sam s tim odradio, ja ne znam koliko, stotine, dok nisam dobio pare da kupim full frame. Pa da. I onda malo po malo upgradeuješ, znaš, vremenom. I onda sam skapirao da taj DSLR više mi ne završava posao i da je jednostavno vreme da se napravi malo evolucija, kreneš na sledeći nivo i adoptiraš se vremenom, vrlo prosto. I sad kapiram da će mirrorlessi biti aktualni, uskoro će svi biti na mirrorlessima, DSLR polako izlazi iz mode, kao što je film izašao nekada, mislim, smena generacija. Šta će sledeće biti, Boga pitaj. Mislim, ovi telefoni prave takve slike da ponekad i ne znaš da li je slika na aparatom ili nije. Odeš, pogledaš online, vidiš šta rade, snimali su filmove sa aparatima, što je meni totalno... S telefonima. S telefonima, da. Što je meni totalno ludilo, ti možeš dan danas da uzmeš 2 iPhone-a od $1000 i da napraviš film sa njim, što ne da nije bilo moguće nekad. DSLR je imao opciju videa, ali taj video nije bio ne znam šta, niti su ljudi obraćali pažnje na njega. Tek kad se pojavio drugi PD, mislim da je on tek imao prvi video kao HD, da si nešto mogo da radiš. I tada je počela malo ta evolucija prelaska na HD-u sa ovih starih filmova. Kako ti sad na to maru? Ti je lepo? Se navikao? Navikao sam se, da, relativno ga skoro. A ergonomija? Sve okej, meni to ništa. Nemaš problem s tim? Nemam. To ljudi se žale na tu ergonomiju, kao naš mali je visini prst i to... Ne, nemam taj problem uopšte. Čim ima tracking. To mi je najbitnija stvar. Kao nije ni bitno koliki je aparat dok god tracking radi. Ne, meni je stvarno okej, onako jeste mali, ali mislim super. Ma i dinamički opset tih fotki je mnogo bolje, možeš da i preeksponiraš i podeksponiraš jednu stopu više da opet imaš kako treba. To je fenomenalna stvar. Ja ne razumem ljude koji dan danas neće da pređu sa DSLR-a na mirrorless, jer neuporediva razlika. Neuporediva, da. Od težine aparata samog do, znaš, pogotovo ako uporediš da 5D recimo sa gripom i 2 baterije i staviš, ne znam, 2470, to je već 2 kila u ruci, znaš, to nije malo, tako treba da ga vukljaš ceo dan i se otegliš. Ne te bože 70-200, ostiš ga ovde uveče da ide u leđima da te kida. Ovo je dan danas, ja sam uzeo Sony 70-200 i mislim da je duplo lakši od Canona. Ali neuporedivo, jer nema fly-by-wire, nema mehanizma, nema ničega, aparat sam nema ogledalo, nema metala, sve to zajedno nema kilo. Neuporedivo je. Znaš, kad ti staviš onaj strep, recimo da nosiš 2 aparata, ako mora da koristiš 2, nije to toliko više teško. Ne cimate, ne bole te ramena posle večeri. Nema invalidske penzije. Kad smo kod penzije, planiraš penziju? Već ćeš da fotkaš dok ne umreš. Pa tako su, da, tako nekako. Tako nekako, mislim, samo dok me budu tražili, ako me budu tražili iz 90, ja ću vjerojatno raditi. Dok mogu da hodam i dok nisam slep, mislim da ću raditi. Mislim, ko zna, u stvari, sad, čini mi se da. Nisam ja od onih preterano zaljubljenih u fotoaparat. Mislim, nisam više od onih, ja sam to kao klinac išao s fotoaparatom svuda i to. Ja tu sad više stvarno ne radim. Ja kad radim, onda radim, a kad ne radim, ja kad odem na odmor, ja sam ranije, recimo, nosio aparat na odmor. Kao, znaš,
Svi su, da. Dok ti se ne smuči u nekom momentu Sad više. više stvarno ne nosim, ostavim ga kući taj, mislim, koji će mi uopšte da razmišljam o aparatu i o poslu i da se odmaram. Tako da ne znam šta će biti u penziji, da li ću da spavam na nekom ostrvu ispod palme ili ću stvarno da radim do kraja. Mislim, ja to volim da radim, ali vidjet ćemo. Pogotovo što naš posao je takav kreativan i ne zahteva da budeš konstantno fokusiran na to. Ja kapiram da nikad neću prestati, jer ja ako ne radim, meni bude jako dosadno. Ta monotonija mene ubije i moram nešto da radim. Katastrofa. Ali možeš uvek da nađeš u penziji nešto drugo. Naravno, da, boćenje. Ne znam, klešem, nešto. Pa ne, radiš nešto, mislim, keramika, nema pojma, slika. Pa kapiram da će, mislim da će samo moj stil da se u nekom momentu prebaci sa slikanja ljudi na slikanje nepokretnih objekata, ili tako nešto, da ne moram da budem toliko u akciji, da se maltretiram, da dobijem nešto jednog dana. Do duše, imam još da taljigam ja još podosta. Ali kao i svako normalno razmišljam o penziji jednog dana, kako bi volao da ne radim i da mogu da uživam. Ja uplaćujem sebi penziju, tako da u slučaju da me bude mrzelo, ali nešto ću da imam za život. Viš, ti si jedan od retkih ljudi koji uplaćuje sebi penziju kao fotograf, to je jako retko. Znaš, svi se uzdaju na to da će biti popularno, da će moći zarade i da će moći doživotno da rade to. Ali s obzirom da ti konkurencija masivna se pojavlja milion ljudi svaki dan sa aparatima, jer svako može da priušti aparat danas, jer ti za 1000 € možda kupiš neki DSLR sa objektivno da počneš da šljakaš i da radiš. Baš sam pričao sad sa Dušanom pre nego što si došao o tom znanju i iskustvu u poređenju našeg ovde i sa Amerikom, jer ja sam skapirao kad sam došao tamo da ljudi ne znaju toliko dobro da rade. Neću da naravno kažem da sad svi ne znaju da rade, ali problem je što recimo njima je to mnogo priuštivije nego nama. Ja sam, kad sam počeo se bavim fotografijom, imao sam jedan aparat, jedan objektiv. I to je sve. Ja nisam imao para da kupim ni flash, ni drugi objektiv. I onda nas 2, 3, 4 imamo to svako nešto, pa mi napravimo tog Frankensteina. Sad smo mi postali Amerika, hoću reći, sad je svima dostupno i svi se lože, a većina nema pojma. I verovatno si, mislim, znam da jesi imao iskustvo sa nekim ljudima koji se izdaju da su ovo i ono, a da na kraju to... Kad dođe do prakse, baš i nije tako. Ali to izgleda svuda tako, da takvom vremenu živimo, da prosto je, eto, tako. Može se priuštiti takva stvar i da onda počneš da radiš i promeniš sebi Instagram u fotografiji i odjednom si profesionalac. Ja sam profi fotograf, to mi je omiljeno kad mi kažu. Profi fotograf je svako ko ima aparat sada. Ako izgleda kao što si reli vozač ako imaš auto. Jeste, bukvalno tako, baš isto. To je meni bio šok u Americi jer nisam mogu da verujem da ljudi stvarno ne znaju da rade toliko. To je opreme i opreme i opreme. Miše ne mogu ti opiše, to su kutije opreme. I ti pogledaš na kraju njihov gotov produkt i u fazonu si šta je bro? Šta je ovo sve radio? Ti si doneo sve ovo na set i ovo si dobio, pa daj, nema se jebavaš. Odradio sam snimanje sa nekim jeftinim aparatima sa gimbalom od $200 koji izgledala bolje nego što su oni napravili. Znači, ispane kao da sebe hvalim, ali stvarno... Ne, ali to stvarno nema veze. Ono, kao ja, recimo, veoma često sam u fazonu one light shot. Znači, imam samo jedno svetlo i to mi je sasvim dovoljno da napravim nešto. Naravno, ako znaš da ga koristiš, bit će ti dovoljno. Mislim, kao i prirodno svetlo, treba da znaš da ga koristiš. S prirodnim svetlom su mogućnosti ogromne. Jer se ti pomera ti se svetlo, imaš bezbroj, 1001 ugao da se pomeriš. Sad samo je pitanje da znaš da iskoristiš i da ti to bude ono kao da dobiješ ono što si hteo. Kad sam počinio fotografiju neke 2008-2009. godine, da mi jedan dečko rekao, najbolje da naučiš fotografiju je da uzmeš ono kao lutku, kao maneken, da ga staviš na svetlo i da vidiš kako svetlo pada na tog manekena. Da ga okrećeš malo napred, nazad, da vidiš sunce u podne, sunce u 6, da skapiraš kako to sunce i senka deluje na tog nekog koga slikaš. I to sam stvarno radio. I fotkao sam i 1000 puta sam omašio i dobio sam senke koje nisam hteo. Posle nekog vremena naučiš, obraćaš pažnju na neke detalje. Ništa, ispričali smo sve i svašta, ja se nadam da će ovo biti ljudima zanimljivo i koji slušaju da mogu nešto da nauče. Ja se nadam, da. Ako postoji neki editor tamo koji zna kako radi, javite se Miši treba editor. Neko ko će da razume njegov stil i da se snađe. Mišo, hvala ti što si bio, hvala što si ispričao svoju priču. Hvala tebi na pozivu, nadam se stvarno da nismo ugušili ljude, da smo bili, mislim da sam im ja bio zanimljiv i da sam dao neki možda pametan savjet za... Vidjet ćemo u komentarima posle šta će ljudi da kažu. Vidjet ćemo. Nisam Galeb, ali snimim podcast. Mišo, hvala. Hvala ti puno. Vidimo se, ćao.